ono što meni, ja sam trenirao Dražena i on mi je najdraži igrač, ali objektivno Jokić je, mislim, prevazišao sada Dražena. Dražen isto bio u NBA, ali nije mogao da pravi ove stvari koje pravi Dončić. E sad, koliko će Dončić izdržati, to ćemo videti, ali da li će on nekad biti proglašen za MVP-a, to je vrlo teško, vrlo teško. Pored takih hasova kakve su ovaj Stephen Curry ili šta ja znam, onaj Lillard ili ovaj Gilgeous Alexander, toliko ih ima, Kawhi Leonard, to je užas, koliko dobrih bekova. Evo i ovaj Barton sada što igra. To su sve veliki igrači koji otprilike imaju sličan stil igre. Ovaj, teško je, ako Dallas ne bude doveo neku zvezdu koja može da mu pomogne, teško će Jokić doći do te pozicije do koje je došao Dončić, izvinjavam se, do koje je došao Jokić, iako i Jokić je okružen sa igračima, po meni skromnim, ali on ih razigrava i oni pored njega dobijaju svi nam vrednosti i zato i igraju tako. Kao što je recimo i Jordan dizao svaka čast i Kukoču i Pippenu, ali da nije bilo Jordana, Chicago Bulls ne bi radio one stvari koje je radio, jer svi su oni dobijali po 30% na vrednosti uz Jordana. Tako ovi u Denveru pored Jokića. Kad smo već tu, da vam kažem, da onaj Tavares koji, recimo, u NBA nisu bili zadovoljni sa njim, kao, ma nije to. Ja mislim da ni jedan od ovih velikih igrača, ni Embiid, pa ni Jokić, a da ne govorim oni Gober i šta ja znam što smatraju Davis i šta ja znam da su veliki igrači visoki, ne bi u Evropi niti u Realu radili to što radi ovaj Tavares. Znači, velika je razlika između Evrope i NBA. I Jokić u Evropi bi bio odličan, a ne bi ovako harao kao što hara tamo. Drugačija košarkaš, kao što je Campazzo ovde bog u Evropi, u NBA je bio vrlo sporedan igrač. Eto, to je to, to su stvari koje moraju da se analiziraju duže, ali to je uglavnom i psihologija i tako dalje.